Otišao jedan novinar u selo da napravi reportažu. I tako ide on selom i sretne jednog seljaka. Dobar dan, da li biste bili ljubazni da nam ispričate jednu kratku priču, recimo, vaš najsrećniji dan u životu? Pa može. Kod nas u selu je običaj da kad god se neko izgubi, celo selo ga traži. A kada ga nađemo, svi ga onda malo seksamo. I tako se jednom izgubila najlepša žena u selu. Stop. Ne mogu to da objavim, molim vas. Ajde ovako, da mi ispričate svoj drugi najbolji dan u životu. Pa može. Jednom se tako izgubila jedna baba. I svi krenemo da je tražimo. I nađemo Ama je. Čoveče, ne možemo to da objavljujemo. Ajte ispričajte najtužniji dan u životu. Najtužniji? Jednom sam se ja izgubio.